Vidimo da se u holdingi u svetu i čak u regionu fokusiraju na jednu delatnost. Zašto se vine? Dakle, s obzirom da smo već 33 godine u biznisu, u odnosu na vreme kad smo investirali, pojavljivale su se različite šanse u celom ovom periodu. Ako krenemo od toga kako smo krenuli, znači investirali prvo u agrar i trgovinu u ono vreme žitaricama, vremeno smo počeli da kupujemo zemlju, a kad smo kupovali zemlju, već trgovali žitaricama, onda smo naravno počeli da sarađujemo i sa industrijama, pa smo sarađivali sa šećernom industrijom, pa sa mesnom industrijom, a kad se onda ukazala prilika privatizacije tih istih industrija, obzirom da smo već bili u toj industriji, bilo je logično onda i da kupimo tu industriju. Poslije se pitanja kakve sad ima veze sa bankarstvom. Pa naravno, kad smo imali višak cash flow-a i kad smo morali sarađujemo sa bankama, onda smo logično morali da uđemo i u finansijsku industriju. Pojavila se privatizacija, tranzicioni period, napravili smo brokersku kuću, tako da je banke, bankarstvo, finansijski sektor bio logičan neki sled. Okay. I na kraju, turizam? I na kraju, to hoću da kažem sada, kad je ta grupa postala toliko velika da je imala i svoj free cash flow i pravila i dividende i imala velike depozite i ulagala kroz banke, bilo je logično da jedan deo tog profita izvlači sa strane radi čiste diversifikacije. I najbolji način po proceni borda je bio da umjesto taj novac izvlačite i ostavljate po nekim bankama u depozit, bio je uložiti u nešto, pogotovo kad su ove kamatne stope ovako niske kao što su u zadnjih nekoliko godina, bilo logično ostaviti umjesto u depozit, u novcu, staviti u nešto tvrdo, nešto čime ste praktično hedžirali neki svoj private wealth ili taj novac koji ste mogli da ostavite sa strane. A ne razdvajate se lako od svojih investicija? Ne, to ste dobro primetili. Zašto? Pa zato što, da vam kažem, kada ja kažem nekad u šali, ja jesam predstavnik prve generacije, ali pokušavam da živim malo i kao ova druga generacija. Znači, dok god imamo taj free cash flow za sve ove godine, mi nemamo potrebe za prodajom. Iako smo nešto prodali umeđu vremenu, samo smo prodali da bismo nešto drugo kupili. Ali emocije i biznis ne idu dobro zajedno. Šta ne ide biznis i? Emocije. Pa da mogu i to da vam kažem. Svaki put kad sam emotivno, a retko je to bilo, ušao u biznis, nisam dobro prošao. Vi ste pre par meseci kupili dobar dio Gorenske banke. Zašto? 13,8%. Pa opet pričamo o diversifikaciji. Pričali smo malo pre i na ovom panelu. Ja mislim da biti samo u lokalnoj priči, makar to bila i Srbije, nije dobro. Pogotovo kad dođete do neke veličine. Mi smo sada u šećernoj industriji Srbije broj 1, 80% tržišta. Mi smo u mesnoj industriji broj 1. Mi smo u agraru broj 1. Mi smo u banci, pogotovo je privatna banka, broj 1. U brokerskoj kući broj 1. U hotelijerstvu broj 1. To je previše. Počeli smo sad polako da izlazimo van Srbije i trudimo se da napravimo regionalno dobru firmu, a onda ćemo posle dalje vidjeti šta ćemo. Fokusirate se samo... Samo te tri stvari. Samo te tri stvari. Znači, agrar... Da. Agrar je industrija oko agrara, hotelijerstvo i bankarstvo. Okay. Slabih 14% udjela u jednoj banci, to je malo. Koliko bi još? Pa uvek je, da vam kažem, biti 5% vlasnik Berklisa ili ne znam, banke San Paolo je ogromno. Da, to je nešto sasvim... Kod ovako malih banaka. Hteo sam samo da kažem, ima Warren Buffett jednu strašnu izreku i možete biti većinski vlasnik negde i sa 5%. Ali za ovako male, da kažem, mala tržišta kao što je i slovenačko i srpsko i ostalo, ja mislim da vlasništvo preko 51% je nešto što vam omogućava realno da iskažete sve svoje kreativne sposobnosti i naravno da napravite najbolji mogući profit i najbolju moguću kompaniju. Licencu Banke Slovenije još niste dobili? Da, ali smo, mislim, to je jedna normalna procedura. Da vam kažem, u Srbiji ta procedura traje isto koliko traje u Sloveniji. Ona je više manje prouzrokovana regulatornim okvirom koji nam je nametnut od strane Evropske centralne banke za sve banke, tako i uključujući Srbiju.
I što bi rekli, krećemo se u okviru tog tajminga. Jeste to ide malo sporije, ali šta da radimo? Mislim da smo sada popunili kompletnu dokumentaciju, očekujemo da dobijemo dozvolu. Već ste govorili o obimu. Gorenska banka je dosta mala banka u Sloveniji i slovenačko Pa i nije malo. Pa nije. tržište je malo, ne? Da li vas zanima još neka druga banka? Danas sam pokušao nešto da objasnim o tome. Mi smatramo da je cela regija sada u procesu konsolidacije i to ne samo u bankarskom sektoru, nego u svemu ostalome. Jer svako ovo tržište pojedinačno od svih ovih republika bivše Jugoslavije je toliko malo da kompanije koje rade na tom tržištu, pogotovo kad imate neki globalni servis ili globalni proizvod, moraju se, sad sad se moraju konsolidovati. Srbija je najbolji primjer, od 29 banaka, ja mislim da u Srbiji će na kraju ostati možda 12 banaka. U Sloveniji mislim da ta situacija nije toliko drastična, ali će sigurno doći do konsolidacije bankarskog sektora. Koliko banaka očekujete? Pa ja mislim da će biti jedno do 7 banaka otprilike u Sloveniji. Razlog je, margine su toliko male, bankarska platforma je toliko skupa, regulatorni okvir nameće tako velike troškove da jedino banke sa velikim obimom mogu da ostvare profit. Da, u kojoj ćete vi priči biti bankarskom u Sloveniji? U kom? U kojoj priči ćete biti u Sloveniji u bankarstvu? Da li ćete biti neki portfeljski investitor, da li ćete biti vlasnik mreže Ja jednog od ovih mi, ja sedam mislim malo da, većih banaka? da, ja ću, mislim da je budućnost bankarskog sektora, ako merite onim klasičnom podelom na retail i na corporate, okrenuta veoma brzoj digitalizaciji retaila, jer je retail najveći trošak platforme zvane banka. Vama digitalizacija omogućava drastično rezanje troškova, 50, 60, 70%, u zavisnosti kako je banka orijentisala, u trošku koji je inače 70 i 80%. Znači, to je digitalizacijom retaila na najbrži način režete troškova i dolazite do neophodne ove komparativne prednosti u odnosu na druge banke. Sa druge strane, corporate danas traži, banke su prelikvidne. Zato što je regulatorni okvir napravljen takav da samo zaista dobre banke, pardon, kompanije mogu da dobiju te povoljne kredite o kojima vi pričate. Nažalost, dobre kompanije nema mnogo. Da biste dali nekome kredit, uzeli mu veću kamatu, banka mora da preuzme malo veći rizik. I sad je to ta ivica po kojoj treba se kretati. Ne uzeti previše rizika da ne biste dobili sa druge strane previše NPL-a i ne daj Bože uvukli banku u Ovo rizik. priču smo već videli, ne? I usvojili Pa to lekcije, smo, ili ali to ne? je bio jedan talas. Ja bih rekao, to je bilo jedno opšte, onako kao da ajmo svi sad na banke, uzimajmo svi kredite. To je bilo tako. Mislim da su ova sećanja na 2006. 2007. i 2008. toliko sveža. Ja mislim da ni management banke, a pogotovo shareholderi, taj luksus sebi neće dozvoliti. Jer je još to... Pa vidite, znate kako to najbolje vidite. Danas je to sećanje toliko još sveže da banke sede na novcu i neće da daju, čak i onda kad bi možda mogli da daju. Neće da uđu u rizik. Neki futuristi prognoziraju da oko 2020 nećemo više trebati banke, jer će se ova sva industrija toliko digitalizirati, uberizirati to da banke neće biti više potrebne. Da vam kažem, sve što ste rekli, ja se s vama slažem, osim u jednom. 2020 je prerano. Ok, to je bilo To je stvarno malo... prognozirano za Ameriku, ne? Da, nije u Ameri... nije u... Ja jako pratim američko tržište, jer sve što se dešava u Americi pre ili kasnije se preseli u Evropu. Ni Amerika nije spremna da tako brzo. Znači, siguran sam da je put kojim bankarstvo ide, to što smo sad rekli. Siguran sam da ide digitalizacija. A kad vi Kojom brzinom? izgledate da bi mogla to... Pa, da vam kažem, grupa sad radi, ono što bih rekli, radi dve stvari. S jedne strane, priprema projekte, radi studije i ostalo oko digitalizacije i traži najbolju platformu i najbolji način da uđe u to.
To je sa jedne strane. A sa druge strane pokušava da uđe u što više tržišta, da onog momenta kada to bude krenula, da odjednom ne uđe samo na jedno tržište, nego uđe odmah na više tržišta. I to su te dve stvari koje sad trenutno radimo. Kad je bankarstvo u pitanju? Da vas zanima još koja banka u Sloveniji? Pa sve što bi moglo biti interesantno. Mislim da vam kažem, fondovi kao što je Apollo ili neki drugi fondovi, imate Apollo, imate Advent i ostalo, oni nisu ušli da se bave bankarstvom, oni su ušli da bi to kupili i prodali, to je nikakva tajna. Mi nismo ta vrsta fonda. Ne odvajamo. Ne, mi smo ušli da bi to razvijali. Okay. I kad pogledate istoriju grupe, sve će vam biti jasno. NLB je vjerovatno malo prevelika za vas. Pa da vam kažem, ja sam sanjao 1983. godine da imam golf dvojku i da imam jednosoban stan i da imam 100.000 maraka. To mi je bio dream. Sad kad bi to imao, ceo bi svet moj bio. Danas, kažem, sve je moguće. Ne kažem da NLB nije preveliki zaloga i veliki cilj, ali sve je moguće. Ne pitam zbog toga jer će ove godine država da kreće u... Pa neće ove, iduće godine. Mora biti prodana do iduće godine. Imate dva velika evidentno cilja u regiji. Jedan vam je komercijalna banka u Srbiji, koja isto ide na prodaju, gdje je suvlasnik AFC i BRD, i to je već doneta odluka da se proda iduće godine, i drugi je NLB. Obe su nacionalni šampioni i bit će tu zainteresovanih, ali ja nisam optimista za prodavce da će tu biti neke velike cene. Ne, to jesu velike firme za ovde u lokalu, ali na nekom globalnom tu neće doći sad neki preveliki igrač. Koja će bolje proći? U kom smislu? U prodavnom smislu. Komercijalna ili da, NLB? Mislim da NLB. Mislim da će dobiti veću cenu. Da vam kažem, gledajući s polja, ja znam kad neko gleda iznutra, uvek ne vidi najbolje onaj svoj environment. Ipak je Slovenija Evropska unija, ipak je Slovenija jedno uređeno i stabilno ekonomsko i političko tržište. Hendikep je svakako što je Slovenija mala, ali zato je sve benefit ovo drugo što sam rekao. Koje brojke imate u glavi? Oko prodaje ovih banaka? Pa da vam kažem, tu danas su vam cene banaka u regiji se kreću od 0,3 do 0,5 u odnosu na book. To su standardne, to je nekad standardni pristup cenama banaka. Da ste vi slovenački premijer, kako bi vi objasnili ljudima koji su dali toliko novca u dokapitalizaciju banaka da ne mogu prodati za više od 0,3 buka? Ali ja nisam slovenački premijer. Dobro, niste. Da vam kažem, to je pitanje koje je vezano zaista za politiku. Danas je vreme, ne samo u Sloveniji, u celoj Evropi, mogu kažem čak i u Americi, je vreme kupaca. I nažalost njih mnogo ima. Mi smo imali talas u celom svetu, prevashodno u Americi. I sad to vidite i u Kini, gde se bespomoćno zaduživalo i svi rastovi GDP-a koje smo imali od 2008. su bili zasnovani na nenormalnoj ekspanziji kredita, a ne na ekspanziji održivosti, profitabilnosti, produktivnosti itd. I onda vam se desio taj slom. Ima jedna strašna izreka u Srbiji, kaže, koga jednog zmija ujede, taj se i guštara boji. Ili ko se na vatru opeče, taj od dima beži. I mi smo sad u ovoj fazi, bojimo se i od dima, bojimo se i od guštara. Tako da, danas Amerika, ja sam dobio poziv od američkog ambasadora, i ono, prvi put sam zadivljen da američki ambasador zove nekoga iz istočne Evrope da dođe na američku investicionu konferenciju. Znači, Amerika zove iz istočne Evrope investitore da investiraju u Ameriku i prave svoju investicionu konferenciju.
A to vam govori o tome dokle je to došlo da Amerika traži investitore jer nema dovoljno kupaca. Jer u meni su stvari jeftine. Tako da nezahvalno je odgovarati na to pitanje šta bih radio. Nemaju ljudi drugi izbor. Kad ste već spomenuli Ameriku, da li vas plaši situacija oko Kine? U kom delu? Da se malo, da se smirava rast njihova i to. Da vam kažem, ja sticam okolnosti, znam Kinu bolje nego drugi, imam dobre prijatelje u Kini koje se bave ekonomijom. Ono što je za Kinu interesantno, to je kada upoređujete Kinu sa Amerikom i upoređujete kretanje recimo na kineskoj berzi, pa onda na svim naslovnim stranama pala kineska berza, palo ovo, palo ono. Ima jedna razlika velika. Vama je 80% ili 70% američke ekonomije na berzi. I odraz kucanja srca ili odraz zdravosti američke ekonomije možete vidjeti na njujorškoj berzi. A kad vidite šangajsku berzu i berzu u Kini, to vam je odraz možda 15% kineske ekonomije. Vama pad ili rast kineske berze nije odraz zdravlja kineske ekonomije. Ne, mislim i na to da se... Ima još jedna stvar, ali reći vam još je... Ne, samo da kažem, jedna mnogo važna stvar. I mnogi ljudi to ne znaju. Prosječan američki građanin odvaja za štednju 4% svog prihoda danas. A prosječan kineski preko 40%. Dakle, taj veliki dug o kojoj stalno pričamo kada je Kina u pitanju, on se ne finansira spoljnim zaduživanjem, nego u domaćim zaduživanjem. Velika razlika je biti dužan na ovaj domaće i biti dužan prema napad, za razliku od Amerike. Tako da Kinu, ja Kinu vidim... Niste zabrinuti. Apsolutno, s obzirom na stanovništvo, na tu agilnost, na veličinu, na njihov relativno mali GDP per capita i dalje kao glavnim driverom za rast svetske ekonomije. Ne zaboravimo još jedan put da Kina, svaki četvrti stanovnik praktično sveta je Kinez. I to ne samo Kina, ne treba da zaboraviti da pored Kine imate ove zemlje koje okružuju Kinu kao što su, ne znam, Filipini, Indonezija, Tajland, Myanmar, Kambodža, Vijetnam, koje imaju sve zajedno preko 600 miliona. To je pola Kine. Znači, te dve zemlje zajedno, to vam je 2 milijarde stanovnika. Svaki treći stanovnik živi tu. A oni su na nivou, oni imaju dva problema. Jedan consumption power u odnosu na Evropu je drastično manji. Kako njihov consumption power bude rastao gore, svetska ekonomija će morati da uhvati neki udeo u svemu tome. Šećera mi je recimo dobar primjer koji najbolje poznajem. Vi imate potrošnju šećera po glavi stanovnika u Evropi prosječno 35 kg po glavi stanovnika. U Kini je 12. Možete zamisliti kad bi Kina danas trošila šećera kao Evropa. Pa cela industrija šećera sveta ne bi mogla zadovoljiti samo potrebe Kine. Naravno, to se neće desiti preko noći, nego će da raste, ali to je sve šansa svih nas. Pod uslovom da budete efikasni i konkurentni, da možete to da prodate Kini. I da imate kontakte u Kini. I da ima... ne, mislim da su kontakti manje, trebate efikasni. Kao što treba da budete efikasni i u hotelima. Pa ako bismo doveli, ja se trudim naravno da napravim neke kontakte, da u Srbiji dovedemo recimo kod nas, u naše centre, da dovedemo Kineze. Pa nama ne treba Kina. Nama treba jedan od 30 kineskih gradova, to je jedan mali deli, samo njih da dovedemo i to je već cela turistička ponuda Srbije je zadovoljena. Nemojte kažem koliko treba u Sloveniji. Treba nam predgrađe od jednog od tog grada. Kako posluje hotel Kempinski od kad ste vi vlasnik? Pa nismo se mi mnogo mešali. Mi smo vlasnici imovine, a hotel Kempinski ima svoj standard. Ja mislim da je to najbolji hotel trenutno u regiji bivše Jugoslavije, da ne kažem negde šire. Zaista to mislim. Niste ništa puno menjali? Ne, ne. Ali ono što ćemo sigurno insistirati,
to je da nivo efikasnosti upravljanja operatera kompanije Kempinski bude malo drugačiji i licitirat ćemo na povećanju efikasnosti. Znači, apsolutno smo zadovoljni brendom, apsolutno smo zadovoljni kako to sve izgleda uopšte, efikasnost bi mogla da bude bolja. Sigurna sam da vas zanima još neki turistički objekat u Sloveniji. Uvek, uvek. Šta imate u vidu? Koji region, recimo? Pa, u Portorož pod broj 1, svakako. Znači, sve što bi sutra moglo da bude interesantno u Portorožu, može biti predmet našeg interesovanja. Ali ne samo Portorož, mislim i na celu Istru. Istra je definitivno sa ovim delom do Trsta, znači Kopar i ajde da kažemo tamo do Pule, najatraktivnije turističko, da kažem, neko zaleđe ovde i mesto, obzirom na blizinu Evrope, možda ćete kolima, imate odličnu infrastrukturu, autoputem, imajući u vidu ovu krizu u Africi koja se sigurno neće brzo rešiti. Ja mislim da ćemo mi svi benefite, ako mogu tako da kažem, benefite tog problema koje imamo na Sredozemlju videti ove godine. Mislim da će ovo biti jedna od najboljih sezona za Crnu Goru, Hrvatsku i Sloveniju. Naši političari su malo slični vama. I oni se ne odvajaju od imovine. Ajde, objasnite im zašto bi bili vi bolji i dugoročni vlasnik neke hotelijerske firme u Sloveniji nego politika, država. Pa da vam kažem, ja ne bih želeo da komentarišem svakako slovenačku politiku, ali ono što mogu da kažem da ja sam bio član komunističke partije sa 17 godina. Završio sam ekonomski fakultet sa 22 godine. A postao sam privatnik sa 23 godine. Moj stav o efikasnosti i načinu upravljanja i društveno-političkom uređenju sam definisao već kao mlad čovjek sa 22 godine. Tako da sve što je u privatnim rukama je sigurno bolje za državu, svaku na svetu je svakako bolje pretvoriti sve što može u akcionarsko društvo, privatno, radi efikasnosti upravljanja. Jer benefite efikasnosti upravljanja će imati svaki građanin te zemlje. Svaki. Kao što će račun za neefikasnost upravljanja na kraju dobiti svaki građanin te zemlje. To smo videli kod banaka. Pa to smo videli u cijeloj regiji. Da. Trenutačno niste u nekim pregovorima za kupovinu bilo šta u Sloveniji. Ne, u ovom, samo Gorenjska banka i Kempinski. Pa ćete biti ove godine? U kojim pregovorima još? Mi uvek tragamo za MK grupa, nema velike dugove. I mi, što se tiče zaduživanja, imamo ogroman prostor da povećamo dug. Ali nećemo ga sigurno lako povećavati ukoliko ne bude bilo atraktivnih investicija. To je moje zadnje pitanje. Nismo pronašli mnogo podataka o vašem poslovanju MK grupe. Kolika je bilansna suma i koliki su vam dugovi? Naši net debt je na nivou 260 miliona. Kada se od tog net debta odbije ono što se zove positive working capital, naš net adjusted debt je na nivou 100 miliona. Pravimo u ovom konsolidovanom biznisu gde imamo EBRD, tu imamo negde oko 70-80 miliona, ove godine je plan 105 miliona EBITDA. I u banci pravimo negde, ove godine je bilo 29, iduće godine planiramo 39 miliona, bez Gorenjske banke. I imamo još neke biznise koje nam nisu konsolidovani, tako da EBITDA plus profit plus neko oko 150 miliona godišnje. Znači nama je otprilike, kada bi bili bilo gde, ako bismo bili u Evropi, bilo gde u Sloveniji, mi bismo mogli biti rangirani negde na AAA kompaniju. Slušali smo danas, a i čitamo ovih dana, da se velike kompanije reprogramiraju svoje dugove. To vi isto radimo? Isto radimo.
koristimo sad taj opportunity da, zato što ne možemo biti triple A kompanija, zato što smo u državi koja je BB. Ali banke, nemajući gde da plasiraju sredstva, one razumeju rating kompanije dobro i bilanse, tako da smo sada bukvalno iskoristili priliku i ovih zadnjih 4-5 meseci praktično smo refinansirali sve naše dugove u dugoročne dugove, tako da mi nemamo neki problem. Nama je otplatni kapacitet sada, da kažemo, 30-40% u narednih 7 godina od pozitivnog cash flow-a koji imamo za tu godinu. A da li vas brine regija u političkom smislu, stabilnost? Ja mislim da ne. Ja mislim da ne. I mi nemamo, pogotovo kad pričamo o Sloveniji, sigurno ne. Imamo sad završene izbore u Srbiji. Evidentno je ko će biti novi mandatar vlade. U Hrvatskoj su završeni izbori sada. U Crnoj Gori će biti, jer Crna Gora je mala. Biće, ako negde ima to malo, da kažem, neko političko preverenje, to je svakako Bosna, ali mislim da ovo je ipak 2016. godina, ovo je ipak deo Evrope. Ne verujem neki negativan razvoj političke situacije u regiji.